Evo, počinje play-off, prvo kolo u Zemunu. Da kažem, nekako kao tradicionalni protivnik ispade da sa njima odigra smo najviše utakmice, ali šta je tu je. Naše očekivanje su velika, pogotovo posle ove pobjede u Zrenjaninu, gde je ekipa odigrala baš na jednom visokom nivou. Ono što nam daje razlog za optimizam je i povratak i kompletiranje ekipe. Izašli smo iz tih protokola zdravstvenih i par povreda, tako da dobro radimo, očekujemo ozbiljnu utakmicu, ali i povoljan rezultat.